prijatelji kanala Gramno. Pa svima Supreme Nexus ovde, u današnjoj epizodi vam pokazujem novi dek. U današnjoj epizodi vam saopštavam da sam sada najbolji igrač u mom selu, jer sam se na kratko preselio. Zašto? Zato što mi je došla majka i hoću malo da budem s njom, tako da sam na selu. Uveo sam internet pa nastavljamo sa Clash Royale klipovima. Jednostavno, zadnjih par dana bilo mi je jako velika frka da igram, jer sam krao internet od komšije, znate i sami. Igrao sam Sudden Death Challenge, međutim, sad ću vam pokazati, ne znam dok sam najviše stigao, mislim da je bilo 7 pobjeda ili tako nešto. Ovo je... Tu sam negde bio, mislim 12, ja sam bio na 7 ili na 8. Jako je teško uraditi nešto u ovom challenge ako ne ustanete u petak ujutru da igrate kada svi ispucaju svoj onaj jedan besplatan put. Ako tad ne uspete, gotovi ste. Probavao sam i Balloon deck, i Hog Rider deck, i Defensive Packa deck, i Hog Rider Packa i ovaj, oni sve živo sam probao, 7, 8, dođem i ne možeš dalje da ga ubiješ. Znači, jako je zeznuto. Možda probam još danas koji put, vidjet ću, ali za vas imam da vam predstavim svoj kao novi deck. Otvorit ćemo Magical chest i otvorit ćemo Clan chest, ja se nadam bar jednoj legendarnoj, odavno nije bila legendarna u videu, tako da mislim da smo zaslužili posle dužeg vremena. Nadam se da ću uspeti da dignem Knighta uskoro na ovaj level 12, mislim da će to biti jako cool. I to je to, znači šta koristi sad? Maltene, ostao je isti deck, ali je malo razmenjen. Znači imam Goblin Gang, Hog Ridera, Bandita, Elektrovizarda, Strele, to je ono standard, imam tri nove karte. Zamenio sam Golema za Knighta, uzeo sam novi spell Lightning, njega sam stavio umjesto Skeleton Armija, imam novu defanzivnu kartu iz Venom Zmaja, jer imam velikih problema kad mi neko baci peku ili golema, ili ajde manje više Giant-a, tako da, ok, ovaj pek, mislim, tu sam u Challengeru, dođem do 4100, pa malo padnem, pa malo skočem i tako, ali ajde vidimo na što to liči, kako to izgleda, pa ćemo onda da otvorim i Magical i Clan Chest, vrlo će biti neka legendana, bit će ludnica. Znači, poprilično defanzivno igram, jer imam dosta prilika da ga zeznem i da mu spržim mnogo više eliksira nego što je li on meni možda sprži, tako da krećemo onako polako sa Knightom. On baca Tesla Tower, ovo nisam video, pa sad slagaću vas, ali u jako, jako puno partija. Probat ćemo nešto ovako. Sad, da li će on otići na Tesla Tower? Mislim da hoće. Mi možemo ovako sve to da spalimo. I ovog Knighta. Bam, bam, bam. Dobu, udarit će dva put Hog Rider, au, sad boga mi neće. Udarit će jednom, idu strele, bam, i dok Knight dođe mi ćemo već imati ovaj Goblin Gang. Mada možda nam ne bude trebao, neće nam trebati uopšte. Bam, bam, ide peka, odlično peka, samo dođi, imamo mi protiv tebe leka. Peka, peka i protiv tebe ima leka, sad ću te otkinem, sad ću te razvalim. Ja sam najbolji igrač u mom selu i želim to i da dokažem. Znači, peka... Pazi se dobro, jer za tebe ima leka. Šta ćeš da baciš pored peke? Au. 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 Ubili su ga! Ne, moja jedina šansa i nada, uzdanica. Ne, peka vrati se nazad, peka nazad. Joj, još hilo je peku, brate. Ajoj, ajoj, me zezno. Ajoj, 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 ajoj. Ajde, badi, badi, brzo, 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 bam! Udri ga, to, ba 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 bam, do, jao brate muzikante, jao zezno me jako, uf, ovo nisam očekivao brate, sve sam očekivao, samo nisam tri musketira, znači moram ovo čuvati za njih, sad ću malo da se šteknem, i onda ćemo da šaljemo Hog Ridera i Strelera, će on baciti verovatno, najverovatnije baca ove Minion Hordu, znači najverovatnije to baca. Ne! Ne! Ne, samo ne to. Mi ćemo bacimo ovo i čekamo ih. Čekamo i čekamo. Čekamo i čekamo. Čekamo, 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 bam, bam, bam! Čekamo ih, čekamo. Čekamo ih, čekamo. Čekamo ih, čekamo, da dočekamo. Čekamo ih, čekamo. Čekamo ih, čekamo. Neću opet pobediti, opet ću izgubiti. Ne mogu da verujem, ima Tesla Tower mrtvi. Od svega moram da se odbranim, ne znam kako. Ne znam kako, mi ćemo odbaciti dva zepa i to je to, a? Ne, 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 nije fair, brata. Imao sam sjajan counter taktiku za napad. Kako me je zezno onaj prvi put. Ne vredi, ne očekuješ kartu, ali mogo. Svi imao sam savršenu odbranu. Međutim, eto, ipak na kraju nisam mogo. Jednostavno mi iznenadio, brate, znači, ono, ne očekujem. Opa, vidi, imamo jednu, 500 zlata, bravo.
Što volim kad dobijem 500 zlata, to mi je neko najdraže. Samo što eto, malo karti može da se donira, ono jako retko izlaze i svi brzo bolje bacaju. Ja, ajde da se vratimo u Challengera, mi. E, sad ćemo. Nedovati ga! Požurio sam. Nemojte žuriti nikad. Nemojte žuriti, nemojte oklevati. Znači, kad oklevate, to je to, pucate. Kad oklevate, ima ga ispušite. Ću udariti dva put jednom. Dva put, bravo. Pa ću ovog zmaja, jer što da ne. Ne, prestani da me udaraš! Ne! Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem šta se dešava, brate. Kakve sam dve partije izgubio da ne veruje čovek. Nisu mi seli nikako. Mislim, jako je teško napraviti brutalan dek sa kartama koje imaš na najvišem levelu. Mislim, to je baš zeznuto. Može i tako. Na kulu. To, prži kulu, da spržiš. Bravo, to je taj dek, brate, tako se igra. Iz odbrane op napad i razvališ. To je to, tako se to igra, brate. To je moja taktika od starta, samo nešto mi nije telo malo pre. Ne znam šta mu bi. 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, pam, rokam te, druže, rokam te, uništavam te, razvaljujem te, kidam te, bravo. Opsa, silver chest, bravo. Njam, daj da ne ostavim nova dva trofeja tu do Challengera, opet sam kao vidi SN, ISPO, ne može da bude Challenger, šta bre, šta, znači samo ovo je vuser veliki. Igranje ovog, brate. Ko zna šta ova ima, brate, naš ime će te udara, kako će te roka. Mogu bacim bandita, da imam šta će onda baci. Bece. To je skroz cool, jer će ti prokati sve vamo. I ti misliš sada da si siguran. A ono, hop. To, roka, bam, treći, bam, četvrti, ne mora četvrti, bam, odlično, dobili smo vamo, to je to, njega ćemo baciti da brani, ovde, bam, hop, gde spošao, gde ćeš, njega bandita ćemo vamo da brani, se zaleti i bam, u glavu ga udari, odlično, nije ga promašio, nije, sad imamo šta ćemo da odreaguje, kuda rođo? Tamo dva, mislim da ne moram u stvari ništa ovde. Mislim da ne moram da žurim, brate, jer ja sam u prednosti. Bam, treći udarac, to je to. Čekamo njega, mi ćemo defanzivno ići. Ako on baci Hog Rider, vratno će ovam, jer je tu više štete napravio. Mi ćemo ići defanzivno jednog zmaja. I sad čekamo. On isto bacio zmaja. A ne možemo da ga spržimo odmah. Bam, nije pogodilo ono šteta, kasnije izbacio. Dobro, izbojite, boc. Ide ovaj, bam, gde spošao? Bam, udri ga strujom, bam, to, bravo. Gde spošao banditu? Bam, sad će moj bandita se zaleti, ali hoće brže banditu, brže, možete i to. To, možete, šteta. Bacimo zmaja, da ga spali, i onda posle toga ide Hog Rider. 3, 4, brže Hog Rideru, brže. Op, leti Hog Rider, leti, prolazi, kida razvaljuje, on će baciti ovo, to mu ništa ne pomaže. Ovo tog ništa, bam, leti ovo, bam, udriga. Bam, razvali ga, to je to. Vamo jedan bandit, da mu pomuti razum. Dobro, nema veze, evo jedan Electrowizard, pa jedan Hog Rider. Bam, to je to, vamo sad trebamo čuvati Hog Ridera, bacit ćemo ovo. To je to, boc. Sad mora da cycluje Hoga, a kako će da cycluje, ne znam, neće stići na vreme. Boc, vamo ide Knight. On će probati, ali možda i sejkluje, ne, može, ima dve karte, ima Fireball, ima zmaja, 4, 3, 2, 1, gotov si rođe, to je to, to je taktika, znači, to je taj dek, to je to uništavanje, kidanje, razvaljivanje, tako je bre, najbolji igrač u mom selu, ubedljivo. To je to, opa, evo nas, vratili se, bit će draft chest u sledećem mesecu, ajmo da otvaramo, jeste spremni da otvaramo?
Da li ste spremni? Šta ćete prvo da otvaramo? Magical ili klan? Ja sam nekako uvijek za Magical ili u Magicalu mnogo manja šansa, mislim, za Legendary. A u klan čestu, pa zadnja tri ili četiri otvaranja nisam dobio, brate, Legendary. Znači, napišite, šta mislite, da li ću dobiti legendarnu kartu u komentarima? Znači, da ili ne, pre nego što odgledate video, znači, probajte da pogodite. Da ili ne, znači, Magical i klan čest, da li ću uspjeti da dobijem legendarnu? Napišite odmah, ja ću se osvežim uz malo vode. Pijem vodu iz ove staklene flaše ko rakija, bog te gleda. Izgledam kao lik iz neke RPG igrice i ovo mi je kao potion. Da napunim manu. Ajmo. Jeste napisali da ili ne, da li će biti legendarna ili neće. Idemo od Magical Chesta. 3, 2, 1. Opa, koliko para? 1200, malo para. Tombstone, samo jedan, ajde, možda je to dobro. Heal, 4 komada, dobro. Bomb Tower, bomb, bomb, bomba kula, kula bomberka. Elixir Collector. Balon, sad mora biti epic i legendarna. Ajmo, epic, ajmo, epic, a neće, bit će common karte, jel da? Pa da, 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 da. Lightning, to mi treba, brate, to bi mi ekstra godilo na 6. levelu, ekstra bi mi bilo, daj mi još Lightninga, brate, to bi mi baš selo onako. Ma dajde, nije loši balon i Lightning, dobro je, ajde, okej, ali iz klan česta mora da bude legendarna, klan čestu, nemoj me sad razočarati, dao si mi 3 puta sranje, neko daj mi sad legendarnu, idemo klan čest za 3, 2, 1, opa, koliko para? 1600, opsa! Beci, hoćemo imati za, nećemo još za level up. Pljucko, evo ga Pljucko, dobrodošao Pljucko. Inferno Tower, opa. Morter, sad smo već blizu. Sad smo već blizu, 16 trimus hitara, mora biti epic. Mora biti epic i to puno epikarata, mora, mora. A me mrzi igra, brate. Al me igra mrzi Goblin Barrel, brate. Kako me četvrti put za redom i ne da je legendarno iz klan česta. Ko je... Ova igra džubre, igro džubre jedno, možda probam da odigram još jedan sad na Dead Challenge, teo sam da live streamujem, ali kažem internet mi nije bio u stanju da to podrži, tako da bit će sledeći neki challenge live streamovan, možda budem streamovan nešto drugo, vidjet ćemo, ali eto, tom potom. Nešto sam tizovo za sljedeći klip, vidjet ćemo šta sam tizovo. Hvala vam puno, lajkujte video, subscribe-te se na kanal. Izvinite što nije bilo Clash Royale klipova, ali kažem, malo sam kubrio s internetom. Nastavljamo jako, nastavljamo snažno. Sljedeći video će biti jedno lepo iznenađenje i možda nešto sasvim novo u Clash Royale, možda i ne, vidjet ćemo. Još jednom, molim vas, subscribe-te se na kanal, puno bi mi značilo da dođemo do 200.000, malo nam fali. I to je to, vidimo se vrlo brzo, budite mi dobri, čao i pozdravlja vas najbolji Clash Royale igrač u mom selu. Like a dragonfly, just grab my hand from heaven's sin.